Na današnjoj prezentaciji iz oblasti ekologije i zaštite životne sredine u praksi govorilo se o problemu selektovanja, odlaganja i prerade otpada u zelenu energiju. Nije isključivo neki finansijski, da kažem, značaj, nego je pitanje malo edukacije i malo pomoć vezano za predpristupne fondove, da vidimo koliko možemo da pomognemo gradu Pirot i da damo neki naš skromni doprinos. Koji su konkretni načini za pomoć Pirotu? Konkretni načini su neka edukacija, da vidimo vezano za edukaciju, možda neke donacije, da to pokušamo da vidimo, a kažem vam isto i da vidimo kakvi su vaši problemi, pa da pristupimo nekom rešenju, da pokušamo da pronađemo neko rešenje. Evo, vi znate, kao što ste rekli malo pre, da smo mi pre par godina napravili našu sanitarnu regionalnu deponiju koja funkcioniše sve bolje i bolje. Očekujemo da ovim dolaskom, a i narednim dolaskom ostalih firmi koji funkcionišu ovde u Srbiji, da napravimo da i drugi deo deponije počne da radi sledeće godine ili tamo sledeće, a da otpad selektiramo na kako treba i kako zakon nalaže. Prva faza izgradnje regionalne sanitarne deponije na lokaciji Mutina Padina u Pirotu finansirana je iz donacije Evropske unije u iznosu od 3,8 miliona evra, ekofondova u iznosu od 1 milion evra i sredstava lokalne samouprave u iznosu od 500.000 evra. Kako bi kvalitetno i strateški pripremili program za primarnu i sekundarnu selekciju na regionalnoj deponiji u Pirotu, važno je steći neophodna iskustva, kaže direktor deponije Nebojša Ivanov. Kao direktor javnog komunalnog preduzeća regionalne deponije je vrlo značajno da u narednom periodu kada konkretno ulazimo u realizaciju projekta i primarna selekcija koja podrazumeva odlaganje otpada na izvoru otpada, mokri suvi otpad i kada ulazimo u sekundarnu separaciju komunalnog otpada da imamo određena saznanja, određene iskustva i određena znanja, ne samo za mene i za moje saradnike i za sve prisutne i za javno komunalno preduzeće, komunalac i za gradsku upravu i za ekspertu u gradskoj upravi i ja uvijek podržavam takve stvari i za mene je to znak i samo prisustvo tolikog broja ljudi pokazuje da ta tema upravljanja komunalnim otpadom se nameće. Odlaganjem komunalnog otpada na deponiji uz provođenje sanitarnog postupka odlaganja potrebno je obezbediti sve uslove da bi se sačuvala životna sredina. Rađen je i monitoring svih parametara na osnovu kojih je utvrđeno da ne postoje štetni uticaj na životnu sredinu i zdravlje ljudi. Današnjoj prezentaciji prisustvovali su pored predstavnika lokalne samouprave, predstavnici firmi i udruženja koje se bave ekologijom, predstavnici srednje stručne škole u Pirotu i građani.